kom trenutku se dešava taj preokret kao i ti postaješ ono Olja Bećković, Utisak nedelje, Studio B, kada je išlo? Evo, bukvalno to, ovo što sam ti ispredila, znači to je bilo 91. su bile martovske demonstracije. Da, 9. mart, da. Da, ja, i to je zapravo bio moj prvi susret sa tim da me to zanima. Znaš, i taj izlazak na ulicu, to nešto odjednom, stvarno vidiš onaj tank i ufazovno si... To sad se zna gde ti je mesto, uopšte nema nikakve dileme. Tank u gradu na ulici. I od tog momenta počneš da te shvataš da ti živiš negde gde nema smisla da se tako živi. I da nije fair i da niko nema pravo da ti to uradi. I da to, a da će svako to da ti uradi ako se ti ne boriš. Mm-hmm. Ja, evo nas tu, borimo se. I tad mi se učinilo da je stvarno ta borba užasno važna da, i da te to čini čovekom. Mm-hmm. To nema ničeg važnijeg od toga. Kao da ti ranije nisi uopšte bavio time. Da. Kao to sad sloboda, demokratija, izbori, ok, kao to neko drugi nek se bavi time, zato što ti za to vreme imaš neka veselija posla. Da, da, da. A ovde je shvatio, je to tvoja stvar. Ovo je moja stvar, ovo ne može niko da reši osim ja. I tako je došlo taj moment, to, bukvalno to, da sam se oprimila na to, pa kao tad su bili ti anketni odbori u Skupštini, ko je uradio ovo, ko je uradio ono, i onda sam se javila i rekla, a Studio B tad stvarno bila ta ekipa, tamo su svi bili takvi. Mm. Tamo su svi bili bukvalno to strasti i želja da se radi nešto važno. Znaš, da. I sad isto to kad vidiš to kao kad se sad nešto, znaš, to, šta je prebio Studio B, kao, što tu sjetiš se, one nevjerovatne scenografije, nekakav studio, neka crna zavesa se, i neki pakao, to prašnjava i neka cigla, a to uopšte nije bilo bitno. I onda ti sedi Nino Radonjić i preko puta nje sede neka tri najpametnija čoveka na svetu koje nisi mogao da vidiš nikada, kao nigde. I ljudi su to, kogod je mogao da gledao. Bez obzira što Studio B, ne znam, kao... Gradska televizija. Gradska televizija, pa ne znam, nema pokrivenost, ima pokrivenost. Znači, suština je bila u sadržaju. I ja duboko mislim da je to isto i danas. Jeste, znaš, apsolutno. I kad ti neko priča kao, ha, ha, kao ovo je prevaziđeno, a jedino što vidiš šta oni misle da je modernizacija, stvarno rokaju te neke džinovske miševe i kao to, evo, kao sad vidi, ali moderno, kao to. Da, da, da. Vidi kakva mi je scenografija. Znači, ja vidim inovacije samo u scenografijama i što su i više inovacije, to je sve strašnije. Da, da, da. To kao, no, ja ne znam, ono, uopšte, kao to je sve ružnije i ružnije i stvarno, ono, kao kuću kad nakrcaš, pa kad ono, to je jedno, kad dođe neko da okreči, kad se počisti sve, ti kažu, vidi što je lepo. Da. Koliki prostor. Skloni bre ovo odavde. Da. Kao to, daj da se vidimo. O, dođe ćemo i do tog pravnog spora sa Mišem u studiju. I sa svim što se dešavalo, zato što to zapravo nije ni prvi put da ti se tako nešto desilo. Ti si tri puta dobijala na sudu, čini mi se, je li tako? Ne, ovo mi je drugi put, ako ovo zovemo da sam dobila. A, okej. Mislim, okay. Dobila sam to kao prvostepeno. Da. Pa sad prezno. Ide to na neku apelaciju, pa ćemo da vidimo. Dobro, ali govorit ćemo o tome. Zanima me, sad još uvek želim se nalazimo u tom, da se nađemo u tom periodu pre prve emisije Utiska nedelje. Mm-hmm. Kako je izgledao taj proces? Dakle, desilo se devetomartovski protesti, tenkovi na ulicama, shvatamo da ovaj život i u ovom sistemu i u ovome to nije, ono, nije normalno i da treba nešto da se uradi. Je li tvoja odmah prva ideja bila hoću napraviti televizijsku emisiju? Ili... Ne. Ja, moja ideja je bila to, kao, evo, ja sam... Ti si bila onaj... Moj san je bio da izveštavam iz Skupštine, znaš, ja sam trebala da budem tamo na licu mesta i onda sam to došla. Ti si prvo bila ona profesionalna gledateljka. I to je bilo to, znaš, ja sam zvala telefonom i to tražila sam, javila se tamo neka devojka i ja sam tražila Lilu Radonjić. A bila je neka emisija na Studio B gde su sedeli Nino Radonjić, Zoran Ostojić i ne znam ko još i oni su pričali to da im trebaju mladi ljudi. Ne znam. I onda sam ja okrenula i kao dobro, ja mogu dobijem Nino Radonjić, Olja Bećković i ta devojka sekretarica je rekla, ona je
Ona je izašla pre minut, ali čekajte, čekajte da, da vidim, kao možda je tu još kod lifta. I ja sam ostala na telefonu i bukvalno sam bila, ono, ne, ono, kao, čekaj sad, kao ova juri tu neku ženu koju nemam pojma koja da je vraća od lifta, zato što ja u stvari ni ne znam šta hoću. Da, da, da. To je odakle mi ideje, ja sam mislila da spustim slušalicu, znaš, to kao ništa nije bilo, ali mi je bilo glupo pošto sam se predstavila. Da, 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 da. I onda je to, ona stvarno vratila Lilu sa, sa lifta i Lila je rekla to, da, da, i rekla, ok, kao to, do, ono, dođite sutra. A ti si njoj rekla, ja sam... Ja sam, ono, to, Olje Bećković, ja sam ih gledala sam onu emisiju i mislio sam ono to, evo, ja sam ta koja se javila, da, to je, ima nešto. I ona je rekla, okej, kao dođete sutra, i to je bio mnogo smešan razgovor. Ona je pitao, znači, ono, sve kontra od onoga što treba. Da, da. Što to? Aha, kao, a to, vi ste se nekad bavili novinarstvom? Ne, jeste, jeste nekad, ono, ne znam, da, znači, sve što te pita, odgovor je ne. I onda ona je rekla, u, super, kao da, izvolite, kao dođete, ja sam rekao, zvano, ja bih volala skupštinu, i onda ona je rekla, ne, to već imamo, kao ima, ono, ima i ko radi skupštinu, ima ko radi ovo, ali evo kao sad, ono, evo, sedi ti tu, dolazi, i ona mi je izmislila neku rubriku, kao da, da, to, da prosto da vidimo kako funkcioniš u stvari i da ja, to, pošto već sve pratim i čitam, da imam nedeljom u okviru vesti, to, 5 minuta, koji bi se zvali tragom izjave. Znači, da ja nešto nađem, što god hoću, nešto što je neko rekao, neko što, i što mi se čini da bi sa tim čovekom moglo da se produbi šta si u stvari hteo da kažeš. Mhm, okej. I on, e, tako je, i onda sam ja to radila, na primjer, jedno mesec dana, to dva, umeđu vremenu je već to, kako sam sedela tu u redakciji, pa ha, aha, ima konferencija o štampu Demokratske stranke, a taj čiji to sektor nije u tom trenutku tu, pa odem ja. I onda je, je meni Lila vrlo brzo, znači to je bio mart kad sam ja došla, i ona je meni rekla u septembru da postoji raspoloženje u redakciji da imam autorsku emisiju, i da je dala mi je, to bio na primjer petak, ona mi je dala rok do ponedeljka da, da smislim šta bi to bilo. I onda sam ja otišla kući i to rekla mužu, vidi, ovaj, možemo da imamo emisiju, i kao šta bi to moglo da bude. I onda smo bukvalno tako, stvarno, ono, niti on imao ikakve veze sa medijima, niti smo se bavili u tom, ono, uopšte kao, aha, kao šta bi moglo, pa sve tom logikom, kao što sam htela da idem u Studio B zato što to inače radim, ajde sad stvarno ovo što inače gledamo i što se iščuđavamo i što ne možemo, verujemo da je moguće da ljudi tako govore, da toliko lažu, da toliko manipulišu, ajmo to stvarno da... da to isto uradimo, pa da podelimo to s ljudima, kao to, znaš, kao to što u životu govoriš, si video ono sinoć, e da, pa da. Eto, kao sad ću ja da dođem i ja ti kažem, si video ono sinoć, i to će da budu ti predlozi, i nek se jave, i kako će se zove, kako će se zove, čekaj, mogu li se zove, pa kao šta ljudi koriste to, pa kao, i ne, ono, aha, pa dobro, kao, da ne znam, pa kao to, da, utisak, to nije loše, kao, ljudi govore to, kakav je tvoj utisak, a i time si se izvukao da ne bude nešto, da uvijek imaš tu ogradu, nisam ja ništa, ja sam samo rekao svoj utisak, možda i nije tačno. Da, da, da. Ja nisam rekla, to ono što su ljudi tamo govori, pa ne, zašto ne pozitivan i negativan? Pa zato što ja neću da se ja odredim da li je to, ja neću tebi, ako možda je to tebi fenomenalno. Da. Kao reci ti meni šta je najveći utisak, neću ja tebi kažem ovo je glupo. Da. Možda je baš prelepo.